Eh, jesen. Pozna jesen se zapatila u našim krajevima. A kako kažu stari, i nebo i zemlja i trava i vetar ukazivaše da će zima biti duga, strašnija, surovija i hladnija od prethodnih. A takve zime valja preživeti. Svi u selu, odveć pripremi smo drva za ogrev. U našim kućama vatra će goreti sve do proleća i sunca koje će otopiti led sa krovova, brda i planina. Za nas je svaka zima teška, ali za ovu što predstoji svi govoriše da će biti najteža do sad. I možda ne bi tolika muka bila da nas muka nije pritisala. Već godinama, pa i vekovima unazad ovčiju vunu koristimo da se ogrnemo i zgrejemo kada zimi u polje izađemo. Pravimo kožuhe, žene pletu nazuvice i džempere, kape. Tako je trebalo biti i ove zime, ali nije se dalo. Baš negde, sredinom jeseni, sve ovce u selu napade neka pošast usled koja im vuna poče opadati. Ali ne samo to. Bila je to pošast usled koje su grla i stada umirala u strašnim mukama. Mnogima je krv iz očiju poticala. Rane se otvarale i padale su na zemlju jadne i blejale do besvesti, te smo im od tuge tandžarama presuđivali da se ne muče sirote, da u bolovima ne žive posljednje dane svog postojanja. Zaraza je to neka bila, zaraza od koje smo strepeli svi, pa ne znajući šta da radimo i ono malo grla što je preteklo, ubili smo. Ubili i njihove lešine skupili na jedan proplanak, gurnuli u rupu i zapalili. Nismo mogli znati hoće li pošasti na nekoga od nas preći. Šta bismo radili da se i nama dogodi, da i mi umiremo poput njih, da zapevamo u bolovima i molimo jedni druge da zrnima presuđujemo i patnju skraćujemo. Niti smo meso smeli jesti, niti smo vunu smeli koristiti i na sebe staviti. Tako se to zbilo. Od nekoliko stada u selu ni jedno jedino grlo nije ostalo. A muka je tada nastala i pritisla, jer zima već kuca na vrata, a mi nit mesa za trpezu, nit vune da se zgrejemo. Pa i ono malo ovčije gruna što se ranije odvojilo, bacalo se i spaljivalo. U strahu su velike oči, a od bolesti sve oči strepe i srca zebu. Već je bilo podosta hladno. Jutra bejahu ledena, dani kišoviti i vetroviti, a mi čeljad imamo. Čeljad koja će od zime pomreti ukoliko li nešto ne učinimo, jer nećemo imati čime da ih zgrejemo i utoplimo. Uostalom, kako ćemo mi muški vani bez kožuha i nazuvica, kako ćemo zimi drva cepati i unositi, kako divljač loviti i hranu na trpezu doneti? Zima nas je pritiskala. Za hranu ćemo se nekako i snaći, ali vuna će nam nedostajati kao hleb nasušnji. Tada reši smo, nas nekoliko većih ili viđenijih glava u selu, da se sastanemo. Da sednemo svi za stal i prozborimo koju pametnu reč. Da odlučimo šta nam je činiti i kako ćemo zimu preživeti. Ja, Vukadin od Gavrića kuća, Ratko od Ivanovića i Janko od Baždarevića, sazva smo sabor, te se sa ostalima okupi smo u seoskoj krčmi da mudrujemo i o životu odlučujemo. I sedeli smo bome dosta vremena, dok se na posledku nismo i posvađali, jer ne mogo smo se dogovoriti šta nam je činiti. Svaki je vukao na svoju stranu i svaki smatrao da je baš njegov predlog najbolji. U svemu tome prednjačio je Ratko od Ivanovića. Više puta je na sav glas urlikao i govorio da je rešenje vrlo jednostavno i da nam je tu pred nosem, premda se ja nisam slagao sa njime. Aman ljudi, čujte kad vam govorim. Mi smo svi u muci, u istom loncu i stoga nam treba da brzo delamo. Ratko, prijatelju, stani i počuj me. To što predlažeš nije dobro, mora da možemo nešto drugo učiniti. A šta da učinimo, Vukadine? Ajde, deder, reci. Rekao sam već da skupimo dukata koliko možemo i pošaljemo jednog, dvojicu, da na kolima odu do drugog, trećeg sela, gde god da treba, da kakvog trgovca nađu i da od njega kupe sve što nam nedostaje. Vune, kožuha, nazuvica, krzna, čega god.
Znaš i sam, prijatelju, da dukatima sve možeš kupiti. Znam sve, ali i ti znaš da su ti dukati krvavo zarađeni i da ih nema mnogo u selu. Hoćeš sirotinja da ti da dukate? Odakle, aman? Uostalom i sam si rekao da nađu nekakvog trgovca. A gde da ga nađu? Koliko bi im vremena trebalo da odu i vrate se? Koliko bi ljudi i čeljadi pomrlo dok se oni ne vrate? Na sve to, kako mi da znamo i da tamo negde nehara ista pošast? Šta ako nigde nema vune, nema ovaca? Šta ako su svi učinili ono što i mi? Gde ih onda šaljemo i šta bismo čekali i dočekali? Upravo je, Ratko Vukadine. Životi u koncu vise slanje ljudi u nepoznato je čisto gledanje u zrno pasulja. Pa da, bome da sam u pravu. Zato kazah i reći ću ponovo. Narode, ja sam za to da krenemo u hajku na vukove. Gore oko brda u šumi ima ih koliko hoćeš. Prvo, nikome neće nedostajati. Drugo, njihovo krzno je toplo, ima ga dovoljno za sve nas. I treće, neće nas koštati ni dukata i nemamo koga da čekamo, već je sve u našim rukama. Jesi li siguran da je to dobra zamisao? Ti znaš, a i svi vi znate šta su nas naši očevi i dedovi učili. Vukove ne smemo da diramo. Aman, zašto ne smemo? Zato što se to ne radi. U našim krajevima vukovi se ne love po cenu života. Tako je od davnina. Moj deda Kosta mi je pričao... Dosta više, Vukadine! I meni su otac i deda pričali iste priče. Oni ne diraju nas, mi ne diramo njih, samo koliko se sećam. Zar nisu vukovi početkom jeseni upali u selo i poklali nekoliko grla? Nisu li ili jesu? Jesu. A šta ko je od tada sve počelo? Šta ko je neki kurjak doneo kakvu bolest među jedno stado pa se proširilo? Ako ćemo pravo i po pričama dedova i očeva, oni su nas prvi napali i dirali naše. Tako da to više ne važi. I da ti kažem, ako treba da biram između vukova i nas, između zveri i naše čeljadi, ama biram decu i naše živote. Istrebit ćemo i do posljednje kako treba, ali zimu ćemo preživjeti i proleće dočekati. Ljudi, ja sam uz Ratka. Ko je uz nas, deder, da vas vidim? I tako, odluka je doneta. Moju reč niti je ko više čuo, niti je želeo da čuje. Ratko je svojim žustrim govorom, mahanjem rukama i priči o našoj čeljadi privoleo ljude na svoju stranu i odlučio da povede narod u hajku na vukove. Janko mu je držao stranu, te nije moglo biti drugačije. Biće to prva hajka na kurjake u ko zna koliko godina, a možda su i vekovi u pitanju. Povešće nas sve u lov, ne znajući da nas u propast vodi. A što se tiče priče naših dedova i očeva, to znaju svi. Od malih nogu učiše nas da kurjake ne diramo, da se vuk sme povrediti ili ubiti samo ukoliko napadne čoveka, ali to se nije dogodilo za moga života, stoga i ne pamtim. Meni je moj pokojni Kosta, deda, pričao da su vukovi pod zaštitom moćne sile, gospodara šume lično, i da od davnina postoji dogovor vukova i ljudi, a da je taj dogovor on aminovao, da se međusobno ne love, jer ukoliko se dogovor prekrši, njegova odmazda strašna će biti. Zavet krvlju zaliven, ljudskom i vučijom, pod okriljem gospodara šume. Tako je deda govorio. Sad, niko ne zna ko je gospodar šume, ne zna se kako izgleda, niti ga je ko video, što dalje dovodi do toga da ljudi sve manje veruju u neka stara verovanja. Ali ja nekako uvek smatrah da naši preci nisu živote protraćili. Nisu oni bili neznalice i dokoni jezici koji su samo pričali prazne priče. Verovanja su verovanja sa razlogom. Moguće je da se nekada nešto desilo, ali kako je to bilo davno, verovanje je postalo samo mit. Zato mi se nije dopala misao da lovimo vukove. Prvo, mi to nikada nismo radili, a drugo, šta ako nečega zaista ima, pa zar da nas novu muku koja nas je snašla udari još nešto, nekakva sila ili kakva zla kob? Ne treba nam to. Mislio sam se istrepeo verujući da postoji drugi način da rešimo muku svoju. Uostalom,
sa vukovima nikada nismo imali nedaće. I premda jedan kurjak jeste sišao sa brda i napao stado sredinom jeseni, to je zver, to mu je priroda i ne smatram da zbog toga treba sve da ih istrebimo, a za vunu ili krzno svakako verujem da smo se mogli snaći. Ali ljudi, nekada na stado podsjećaju. Ljudi se ponašaju kako i najbučniji pojedinac, galamdžija, njegov glas vazda se najdalje čuje. Tako se to popodne rastasmo u neko kasnije doba, uz dogovor da se sutra nađemo na istom mestu, da vidimo koliko tanđara i džebana imamo na raspolaganju i da se naposletku uskladimo oko toga kako ćemo kurjake loviti. Tako i bi. Okupismo se, razgovarasmo i konačno odlučismo da već naredno jutro sabajle krenemo gore ka brdu i šumi u hajku na vukove. Nevoljno pridružio sam se ostalima. Kud svi Turci, tu i mali Mujo, pa vazda je tako bilo. Uostalom, i meni je to krzno potrebno i ja dvoje dečice kući imam i mene je muka pritiskala. Jutro je osvanulo. Prvi dan hajke. Kišno, sivo, maglovito i hladno, te me sve neka čudna jeza podilazila dok sam navlačio ake na sebe. Prvo se svi skupismo kod krčme, pa podelismo u dva pravca po petoro ljudi. Jedni da idu levo, a drugi desno, svi naoružani tanđarama i hanđarama, odnosno jataganima zadenutim za pojaseve. Ja bejah među ovima levo, nas je predvodio Janko od Baždarevića kuća. Janko je i onaj dan u krčmi bio najglasniji u podržavanju Ratka i njegovog nauma da u hajku krenemo, tako da nekako je bilo i razumljivo da baš njih dvojica budu predvodnici lova. I baš pred krčmom, kada se spremasmo da pođemo ka šumi, pojavila se ona. Poput aveti, sasvim neprimetno, te niko nije ni primetio dok nije progovorila. Jel bre? Kud ste vi to krenuli tako naoružani olovom i jataganima? Bila je to starica, baba Nasta ili luda Nasta, kako su je manje više svi po selu zvali. Stala je onako ispred nas, odevena u dronjke, kakva inače išla drumovima. Odbočila se na sred druma, kao da nam ne dozvoljava da pođemo napred. Luda Nasta inače poluslepa ili sasvim slepa. Jedno joj oko uvek zatvoreno. Uglavnom, nikada se nije udavala, nema čoveka, nema dece, pa ni kučeta ni mačeta, ali tako tumara selom i vodi jabrove. Govori kako za nas stvari vidi ono što se očima videti ne može. A zovu je luda, jer je svi ljudi i smatraju takvom. Često govori nepovezano ili ukazuje na neke nesreće, priča stvari koje samo ona razume i eto, otuda luda Nasta. Bezopasna je, ali dosadna, sve zna i sve voli da zna. Ratko, Janko, Ukadine, znam da ste tu. Ne vidim, ali osjećam. Čujete li šta vas pitam? Kuda ste pošli? Šta će vam olovo i ta užad? O, Nasto, Nasto, luda Nasto! Šta te more briga kuda smo pošli? Idemo nekim svojim čarom. Jele? Jel tako? Tako, tako nego kako. Ne šegačaj se sa mnom, Ratko, nego mi kazuj. Je li istina ono što sam načula? Ne znam šta su tvoje velike i dlakave uši načule. Da idete u lov na vukove. Je li istina? E pa ako si tako čula, onda mora biti da je istina. Valja preživjeti zimu. Vune nemamo, a krzno će nam trebati, tako da... Budalo! Nemoj da ti padne na pamet da ove ljude povedeš u hajku na vukove. Jesi li ti svestan, nesrećniče, šta ćeš uraditi? Nasto! Nemamo mi vremena za tvoja baljezganja, nego daj se pomeri da prođemo. E, neću da se pomerim. Vukove ne dirajte, jer ćete ga probuditi. Ne dirajte vukove, Ratko, kad ti govorim. Dobro, dobro, ajde, miči se sad. Idemo, narode, ajde. Ne idite. Čujete li kad vam govorim? Stanite. Janko, Vukadine. Vukadine, stani, sine, ljubite Nasta, ti si razuman čovjek. Ne idite tamo. Silu ćete probuditi i glave izgubiti. Nasto, bre, nemoj me vući. Ajde, bogati, reci, koga ćemo to probuditi? Njega. Koga njega, pobogu? Gospodara šume, silu nad silama. Biće ljut, biće besan, a onda će... A onda će luda Nasta da se pomeri da nas ostavi na miru.
Daj bre, ženo, idi radi nešto, ostavi nas, muške, da lovimo. Ti da si normalna do sad bi imala nekoga, ne bi bila sama kopanj. Ajde, odlazi, neću da te vidim. Ma skloni kuš je bre od nas. Ratko je ščepao Nastu ispod ruke, odvukao je u stranu, te gurnuo tako da je umalo u blato pala. Izvikao se na nju, a nama potom pokazao rukom da krenemo napred. I učinili smo to, krenuli ka šumi. Što se Naste tiče, na nju niko nije obraćao pažnju. I to odavno, ni na to što radi, ni na to što govori. Mada, gledajući je, moram reći da je ranije nisam video takvu. Ona je luda Nasta sa razlogom, uvijek je bila, ali sada je izgledala drugačije. Bila je uplašena, zastrašena i sva unezverena dok ponavlja za nama da ne idemo, da ne diramo vukove. No, nažalost, nije imao ko da je čuje. Brzo smo odmakli od njenog glasa. Premda svi zajedno krenusmo, rastasmo se pred samim obodom šume. Mi je levo, za Jankom, a ovi drugi desno, za Ratkom. Već na samom obodu šume, nedaleko po ulasku, ugleda smo nekoliko kurijaka da se motaju u daljini, idući kroz ili oko jaruga i visova. I sad, premda nikada nismo lovili kurijake, znali smo da im moramo prići bliže kako bismo ih pogodili. U početku, kurijaci nisu prezali od nas, već su više onako posmatrali šta se zbiva oko njih. Nisu nas se plašili, nisu strepeli kao da su verovali da ih nećemo povrediti. No sa prvim pucnjevima, sa prvim odjecima tanđara vukovi se uznemiriše i razbežaše. A kako je Janko jednog pogodio, svi krenu smo za njim pratići njegove tragove tokom povlačenja. Pratili smo ga sve više i dalje ka šumi, dok konačno nije posustao u blizini jedne pećine i pao u lišće onako teško dišući. Janko mu se približio, prislonio cev na glavu i ispalio zrno. Bio je to naš prvi ulov, prvi vuk kojeg smo tog dana ubili. U trenutku kada je Janko spustio cev na glavu kurjaka, nešto oko srca mi se steglo i neka žalost me obuzela. Gledam zver, vidim zver i premda znam zašto to radimo, nekako osjećah da ne činimo pravu stvar. Samo što ni sam sebi nisam umeo objasniti. Trenutak u kojem se život gasi u njegovim očima strašio me. Plašio sam se, ali još uvijek nisam razumeo zbog čega. Sa iščezavanjem života iza njegovih očiju, čopor je zavijao. Čitavi čopori zapravo tamo negde u daljini zavijali su. Kao da su znali, žalili ili kao da su upozoravali jedni druge. Sveza smo ga i nastavi smo idući dalje i dalje, pritom pucajući na svakog vuka kojeg ugleda smo. Do duše ja nisam pucao. Ne znam, nisam mogao niti imao potrebe. Drugi su to činili umjesto mene. Janko je predvodio, ostali pratili, a ja za njima. Lovili smo, lovili, pucali su, ubijali sve do neko doba dana. A kada reši smo da krenemo nazad ka selu i kućama, već se i kiša pojačala, praćena munjama i vetrom. Nas petoro i četiri ubijena vuka, toliko smo mogli da ih vučemo za sobom. Dosta bi to krzna bilo. Veza smo ih užadima, a užad na rame, te ih vuko smo poput kakvog ogromnog kamenja za sobom. Nas četvoro vučemo, a Janko ide ispred nas i osmatra sa tanđarom u rukama, ne bi li nas odbranio ako nas kakva zver napadne. Tako naiđo smo na jarugu koja na dole vodi, onako, malo strma, te se spusti smo u nju jer nam beše lakše da kroz nju plen vučemo. I kretali smo se ka selu i obodu šume, kada na jednom počeše munje udarati jedna za drugom. Prva, druga, treća i na posljedku jedno od njih udari u drvo iznad jaru, tačno iznad naših glava i ne znam nikako, ali videh da se ka nama naginje i da će stablo pasti na nas. Janko drepnu. Čuvaj! Mi pusti smo užadi lešine, te svi pobego smo da ne izginemo. Pade stablo tačno na mesto na kom smo bili. Pade i krošnja preko lešine bukova. Malo je falilo glave da izgubimo svi do jednog.
Pridigo smo se i traži smo pogledom jedni i druge, ne bili smo se uverili da smo dobro. A kada ustanovismo da jesmo, stanemo gledati ulov i lešine sada već zaglavljene pod krošnjom velikog drveta. Ljudi počeše gunđati i bogmiti, jer nakon dugog i napornog lova već poprilično istrpljeni sada moramo misliti i kako ćemo trupla izvući. A kiša sve jača, nebo sve nemirnije, čitava šuma diše i trese se od udara, rekao bih. Nas petorica drvo nismo mogli pomeriti nikako. Danas je duplo više pa i možda, ali ovako ni makac. I dok se razmišlja smo šta nam je činiti, na jednom, iznad nas, na vrhu jaruge nešto se počne mrdati. Čujemo i osjećamo vrebanje. Dignemo glavi i vidimo kurijak, ali nije bio usamljen. Pojavi se i drugi, treći, peti, ko zna koji, čitav čopor na posledku i to sa obe strane jaruge. Gledaju nas sa visine i reže. Spremni za napad, besni, bilo je očigledno jer okružili su nas. Beja smo u zamci. I nismo imali drugog izbora. Svi se, pa i ja, dohvatih smo tanđara. Stado smo uz leđa jedan drugom, te poče smo pucati u njihovom pravcu i povlačiti se dalje niz jarugu, daleko od oborenog stabla i ulova. Ni jednog nismo mogli pogoditi, jer više puca smo u strahu da ih rasteramo. Bilo ih je previše. Nisu nas napali, ali su dosta dugo išli za nama uz vrh jaruge, kao da su želeli da se postaraju, da ćemo se povući, da se udaljavamo i da ćemo lešine koje ulovismo za sobom ostaviti. Tako je delovalo, kao da nas teraju i progone. I tek docnije, nakon nekog vremena našeg pažljivog povlačenja niz jarugu, kurijaci su nestali sa vidika, povukli su se i verovatno vratili nazad. Mi živi, ali prepadnuti, umorni i razočarani, jer ceo dan provedo smo ovde i lovismo, samo da bi plen ostavili za sobom i to jer je nebo bilo ljuto na nas, te je munja stablo oborila na naše glave. Bilo je to upozorenje. Sada sam siguran da jeste. Upozorenje da treba da se povučemo, da se vratimo odakle smo došli i da odustanemo od hajke. No nismo ga shvatili, ni razumeli. A bojim se da smo trebali. Uspe smo se uz jarugu i nastavi smo natrag putem kojim smo i došli u šumu, pravo ka selu i svojim kućama. I dok korača smo, kara smo jedni i druge zbog odluke da u jarugu stiđemo, jer zbog toga bez ulova ostado smo. Prednjačio je Janko, govorio da se moramo vratiti u šumu i jarugu već koliko sutra sa ostalima i pokupiti vukove što ispod stabla ostaše. Pomalo slušak šta govore, ali više mislih o vukovima sa vrha jaruge, o zloslutnom zavijanju i tome. Koja je slučajnost zaista da od čitave prostrane šume grom udari baš u stablo koje će na nas pasti i umalo nas ubiti. I moram priznati, sve vreme me prožimao neki osjećaj da nismo sami, da nas neko posmatra i da prati svaki naš korak. Osjećah da neko ide za nama, da je iza nas, ispred nas, oko nas. I bio sam u pravu, na neki način. Jer nedugo potom, ispred sebe, putem kojim idemo, ugleda smo čoveka, stranca, starca. Bio je hrom, hramljao je, te se laganim korakom kretao ka nama držeći pastirski štap u ruci. Pastir, pomisli, tako je izgledao, kao pastir, ali oko njega nikakvog stada nije bilo. Na nekoliko pedalja od nas zaustavio se i posmatrao nas, sve. Zaustavljamo se i mi, jer prizor starca u magli, na kiši sa štapom u rukama izazivao je čudnu jezu i nelagodu u svakome od nas. Nešto sa njim čudno je bilo. Ljudi se pogledaše međusobno, kao da čekaju da bilo ko progovori i kaže šta da radimo. A kako je Janko predvodio, mahom u njega gledaše. On istupi par koraka ispred nas, te nam kazuje da nastavimo. Ajte ljudi, šta ste se ukopali? Nastavljamo dalje, još malo pa izlazimo iz šuma. Krenu on, nastavi smo i mi ostali.
Starac je i dalje stajao u mestu i gledao u nas dok mu prilazimo. Štapom je povremeno udarao u zemlju i protezao dugačke prste na šakama. A kada mu priđo smo dovoljno blizu, bolje smo ga osmotrili. Starac sasvim neobičnog izgleda. Visoki i krupan, rekao bih. Dugačke sede brade i čupavih obrva. Oči krupne i duboko zelene, prodorne, bez sjaja u njima. Na njemu neka siva dugačka odora koja pada skroz do zemlje te mu noge, ali i glavu pokriva. A obrazi skoro pa plavi. Prvi put videh tako nešto, plavičasti obrazi. Štap drveni, a držanje nesvojstveno običnom pastiru. Gleda on nas, gledamo mi njega i htedo smo samo proći svojim putem kad nas starac zaustavi pitanje. Odakle se vi, junaci, vraćate? Krenu da izustim da se iz lova vraćamo, no su Jankove reči bile brže od mojih. A on, već besan i nervozan zbog izgubljenog plena i nedaća koje nas zadesiše, nije bio preterano prijatan prema starcu. Šta te briga, starino, kuda idemo? Idemo svojim putem. Gledaj svoje posla i ne obraćaj pažnju na nas. Ajte, ljudi, nastavljamo. A, tako znači. Dobro je ukoliko svojim putem idete. Korisno je za čoveka da zna koji je to njegov put. Nego, meni se učinilo da niste slučajno bili u lovu na vukove. Stani! Starče, šta ti znaš o tome i zašto tebe to zanima? Znam, momče, da to nije dobro. Znate i vi, valjda, da se u ovim krajevima vukovi ne vrebaju i ne love. Ma nemoj, bolje mi njih nego oni nas. Uostalom, ne tičete se. Miči se da prođemo. O, tiče me se. Tiče i te kako, jer ukoliko ste bili u lovu na vukove, onda vas moram upozoriti. Na šta da nas upozoriš, starče? Ma pusti ga, Vukadine. Vidiš da je koji naša luda nasta. Ne zna da li je pošao ili došao. I da je tako, hoću da čujem šta ima da kaže. Šta imaš da ga slušaš? Idemo dalje, mrak će uskoro. Aman! Nećeš me ti određivati koga ću slušati. Sačekajte ili nastavite bez mene. Odbrusio sam Janku jer mi se smučilo da kolovođu izigrava. A i starac imao je nešto u sebi. Nešto je znao, nešto je osjećao i sigurno nije izgledao kao da je lud. Napravih korak ka njemu i pogledah ga ravno u zelene oči. Ne zameri mu, starino. Nervozni smo, svi pa i on. Ulovi smo zveri, ali bez plena osta smo te se praznih šaka kućama vraćamo. Dakle, u pravu sam bio. Vukove ste gonili. Jesmo. I ne pitaj nas ništa. Muka nas je naterala. I od velike muke veća ima. Zato kurjake ostavite. Ne zamerajte se njima. Nisi prvi koji nam to govori. Nisam ni prvi koji zna šta će se dogoditi. A šta će se dogoditi? Reci mi, upozori nas. Nastavite li hajku, probudit ćete ga. I bit će ljut, veoma ljut. Verujte mi. Ko to? Ko će biti ljut? O kome govoriš? O gospodaru šume. O onom koji brine da krug života ne bude prekinut i da se drevni dogovori ne pogaze. Starče, starče, zvučiš kao moj deda. Vaši stari su znali i očito bili pametniji od vas. Reč je data, a pakt sklopljen. Čoveku čovečije, vuku vučije. Ne dirajte kurjake, ili ćete bez glava na ramenima ostati. Oči, njegove oči sada su i mračile i sijale istovremeno. I znao je, videh da je znao mnogo više, no što govori. A što ti toliko brineš za kurjake, starče? Šta si ti? Ja sam pastir, zar ne vidite? Vuči pastir i znam ih bolje, no bilo ko drugi. Zato govorim. Vuči pastir? Prvi put čujem. Treba li kurjacima pastir? Svakom stadu ili čoporu pastir treba. Predvodnik. Jer stado se lako zagubi. Ako se zagubi, taj glavu izgubi. Čuvajte se vučijeg zavijanja, jer ako taj lavež gospodara probudi, ova šuma, vaša tamnica i grobnica će postati. I u tom trenu lavež, prvi, drugi,
Nešto mi se u duši steglo, osjetih nelagodu od njegovog prisustva i glasa, te pomislih kako je Janko ipak u pravu. Kasno je već bilo, te smo morali nastaviti dalje. Hvala ti na upozorenju, ali mi moramo poći. Čuvaj se i ti vukova. Premda ih poznaješ, kako kažeš, čuvaj se, jer ipak zveri su zveri. Izbegava jarugu gore, ima ih mnogo. Starac me je tad uhvatio za ruku, blago se nasmejao i rekao. Za brigu ti hvala, momče, ali ne brini, ja sam se baš ka jaruzi i uputio. Moje stado me tamo očekuje. Okrenuo se i hramljući nastavio ka jaruzi u pravcu iz kojeg smo mi došli. Nije mnogo prošlo, te je sasvim nestao u magli i više ga nismo mogli vidjeti. No, za njegovim koracima ostali su tragovi, tragovi koje nismo umeli pročitati ni ispratiti. Vratih se i ja među ostale, te videh na Jankovom licu bes. Besan je na mene bio što kako je govorio dangubim i ludake otrovnih jezika slušao. No kako bilo, nastali smo napred i nedugo potom izađo smo iz šume, te stigo smo u naše selo pred mrak. Promrzli, umorni i razočarani seli smo u krčmu da se zgrejemo, okrepimo i sačekamo Ratka i ostale. I možda frtalj časa nakon nas i oni se pojaviše na vratima krčme. Njih petorica i svi do jednog bez osmeha na licima. Jasno nam je bilo, ni oni nisu imali uspeha. Privukli su stolice i seli oko nas u krug. Janko pogleda u Ratka, pa jednako mrzovoljnog pogleda iz usti. Šta je bilo, Ratko? Ni vi niste imali uspeha, hm? Ma, kakvog crnog uspeha? Čitav dan izgubismo, a da ni jednog kurjaka vidjeli nismo. Kako je to moguće? Ne znam. Lepo. Ne znam. Zavijaju, tu su. Čujem da su tu, ali kad god pomislimo da smo se primakli, oni opet začute, te ih ponovo čujemo onako, malo dalje i sve u krug. Kao da su nas uvlačili u šumu, sve dublje i dublje. Mi pratismo lavež, išli smo ko zna koliko daleko, ali jok. Ama jednog da smo vidjeli, samo jednog, a nismo. I magla. Gusta da je jatagano, možeš seći. Nismo mogli ni vidjeti puno ispred sebe. Eto, nisam pametan. Možda ih sa ove naše strane i nema. Može biti da su jazbine više tamo ka vama. Kako ste vi prošli? A mi ulovi smo 4 velika kurjaka. Ozbiljno? E, vala svaka vam čast. Kad vas ugledah pokunjene, pomislih da niste ni vi, ali prevario sam se. A lal vam vera, junaci. Gde su njihove lešine? Hoću da ih vidim. E, za to ćeš, prijatelju, morati da se vratiš nazad u šumu. Ne razumem. Zašto? Kako? Jeste li ih ulovili ili niste? Ma, jesmo, nego... Nego šta? Govori! Janko! Vukadine! Ljudi! Govorite šta se dogodilo! Hoćeš li ti da mu govoriš, Janko, ili ću ja? Pričaj ti, Vukadine, ti danas i onako samo pričaš. Vule, prijatelju, šta se zbilo? Slušam. Pa, odakle da počnem? Da, ulovi smo 4 kurjaka. Svezda smo ih i potero smo nazad. I sad, jesi li čuo onu munju što udari onako blizu? Baš blizu. Bilo ih je nekoliko. Ceo dan udaraju gromovi, otkud ja znam sad. Dobro, dobro, kako god. Jedna od munja udarila je u stablo koje se slučajno srušilo na nas. I? Ništa. Mi se izmako smo i sačuva smo glave, ali drvo pade pravo na lešine koje vuko smo, te je naš ulov ostao zaglavljen ispod. Au, pa dobro ste vi i pretekli svi. Zar niste mogli da ih izvučete? Pokušali jesmo, ali stablo nismo mogli pomeriti. A tad se ubrzo oko nas stvori čitav čopor vukova, režeći i vrebajući nas. Bilo je strašno, a njih toliko da smo lešine ostavili i skupili se jedan do drugog. Povlačili smo se, a šta smo drugo mogli, nismo imali izbora. I nastavio sam, pričajući mu sve u detalje, kako nas kurjaci vrebaše, pratiše i kako na posledku ostavi smo ulogu jaruzi. Au, pa vam je bilo veselo. Dobro,
Onda sutra ujutru idemo svi zajedno u vašem pravcu, ka toj jaruzi, pa ćemo zajedno izvući kurijake. Jesi li siguran, Ratko, da je to pametno? Na što misliš? Pa uopšte, da lovimo kurijake. Vidiš li da nam se ne da? Ceo dan lovismo i opet praznih šaka. Kao da nam nešto poručuje da odustanemo, da se manemo. Aman, ne trabunjaj, Vukadine, ti tvoje priče i strahovi. Ne razumem. O čemu govorite? Nije valjda i Vule počeo oko luda nasta? Pusti ga, Ratko. Nije njemu do munja i ne znam čega, nego je u šumi upoznao novog prijatelja. Samo ti o tome ne govori. Kakvog prijatelja? Neku šumsku ludu nastu, samo što je muško. Neki starac, pastir, šta li je. Sreto smo ga na putu, pa nam je zamisli. Rekao isto što i ona protuva jutros kada krenu smo u lovu. Svašta s vama. Dokon popi Jariće krsti. A šta ako u tome ima istine? Šta ako nam se kakvo zlo zaista dogodi, nastavimo li hajku? Zlo će nam se svakako dogoditi, nesrećo. Pomrećemo svi od zime. Čeljad će nam promrznuti, a ti brineš o kurjacima. Bravo, zbori, Ratko, Vukadine. Šta je bre sa tobom? Šta se nećkaš i slutiš, nesreću? Treba da odustanemo od hajke i krzna zbog reči tamo nekog izlapelog starca. Nije on izlapeli starac, nesrećniče. Okrenu smo se svi do jednog i ugleda smo ludu nastu na vratima krčme. Stoji, gleda u nas i besni. Čujete li šta vam govorim? Nije on izlapeli starac. Nemoj nastu mene da gledaš. Ja ga nisam video. Evo ti Vukadina i Janka. Oni jesu, pa njih davi. Nas to mani, na se nismo raspoloženi. Idi negde drugde, nas ostavi na miru. Da vas ostavim, budale! Glave ćete izgubiti. Recite mi, jel taj starac imao štap? Pa pastir je, ženo, naravno da je imao štap. Jesu li mu oči bile zelene? Šumsko zelene, a obrazi plavičasti. Janko i ja se pogleda smo. Nije nam jasno kako je nasta sa lepa žena mogla znati za to. Jeste, baš je tako bilo. Oči zelene, a obrazi blago plavičasti. Zašto pitaš? Gospode dragi, probudili ste ga. To je on, gospodar šume. Onaj starac, gospodar šume. Ako je tako, onda ni šuma nije kao što je bila. Pastir i gospodar, pa ne ide to nasto. Pastir je njegovo čovečije naličije. On je mnogo više od toga. Ako ste ga vidjeli, to vam je upozorenje. Ne vraćajte se tamo. Ne idite. Odustanite kad vam kažem. Dosta je bilo. Ajde ti sad nama lepo, izađi da te ne bih izbacio. E, nećeš da me izbaciš. Čujte me. On je demon, gospodar života i smrti u šumi. Pastir, zaštitnik vukova. Čopori se njemu klanjaju, njega prate i njega slušaju. On im određuje koga će loviti. A ako ih usmeri na vas, Bog neka vam je u pomoći. Nemo sam slušao i upijao svaku njenu izgovorenu reč. I hteo sam da je pitam još mnogo toga, ali Ratko i Janko se digoše, te je ščepaše i izbaciše iz krčme. Dok su joj odvodili poput zarobljenika, nasta je urlala da se ne vraćamo u šumu, ponavljala odemo li da se kućama vratiti nećemo. No, njih dvojicu to nije zaustavilo. Izbaciše i zatvoriše vrata krčme za sobom, te se vratiše na mesto. Vidim li je opet, jezik ću joj iščupati. Isto, pobratime, malo nam naših muka, još moramo i sa njom da se majemo. Ma, dosta lude naste, nego da se dogovorimo mi za sutra. Ja sam za to da sada odemo svojim kućama i odmorimo se. Naporan dan je za nama, pokisli smo, promrzli, gladni i umorni. A sutra izjutra, kao jutros, da se nađemo ovdje kod krčme i svi zajedno krenemo u vašem pravcu ka toj jaruzi. Da prvo izvučemo te lešine ispod drveta, pa ćemo onda da vidimo šta dalje. Slažete li se sa mnom? Ja se vala slažem. Ljudi, šta vi kažete? Nikodine, Marko, Petre, ostali? Jel dogovoreno? Jeste. Ništa. Onda se dogovorismo. Sutra u praskozorje da se nađemo ovdje. Ajde sad, razlaz kućama. Sve je izgledalo prosto jednostavno, ali u mojoj glavi i grudima nije bilo tako. Nešto mi nije dalo mira, bunilo me mnogo toga. Nastine reči i upozorenja,
starac kojeg u šumi sretosmo, njegova pojava, njegove reči, njegovo držanje i pogled. O svemu tome razmišljam dok sam kući koračao i negde baš pred avlijom učini mi se da neko za mnom ide da me prati. Zastanem, okrenem se i upitam. Ko je to? Mrak je bio, pa ne videh dobro, ali čuo sam. Čuo da se nešto mrda u grmlju pokraj druma. Krenu ka grmlju držeći tandžar u ruci, kada sam opet začuo njen glas. Ne plaši se, Vukadine, od Gavrića kuća. Ja sam. Nasto, idi bre, ženo, šta se šunješ? Mogao sam zrno u tebe ispaliti. Mogao si, ali nisi. Mogao si i danas pucati u kurjake, ali nisi ni to. Kako ti to znaš? Znam. Znam mnogo više nego što slutiš. Čuj me, umoran sam kao pas i nemam baš ni vremena ni snage da te slušam. Ajde, reci šta imaš pa da domu odem. Čuj ti mene, Vukadine. Znam da se dvomiš da li sutra s njima da pođeš. A znam i da ćeš ipak prelomiti te im se pridružiti. Mene niko ne sluša jer misle da sam luda. Aj, ako sam luda, luda sam za sebe, ne za druge. Sve što sam vam rekla istina je. Gospodara ste probudili. I u besu će vam se svetiti. Ako je tako kao što govoriš, što mi onda ne kažeš ko je zapravo taj gospodar? Evo, sami smo, pa mi reci. Ne, čemu to? Kad mi svakako ne bi verovao. Idi sutra pa se uveri svojim očima. Njegovu silu moraš vidjeti da bi je razumeo. Pa šta me onda pratiš, šta hoćeš? Hoću da ti pomognem da preživiš. Da poživiš i pričaš. Šta da pričam? Shvatit ćeš. Nego me sad dobro slušaj. Čovek može da se zaštiti od gospodara. Ja hoću tebe da zaštitim, ali moraš sve da me poslušaš. Oprosti nas to, ali ne mogu. Moram da idem. Ama slušaj me, Vukadine. Košulju u kojoj ćeš ujutru poći, naopako obuci. Sve što možeš na sebi stavi naopako. I obavezno. Leva cipela na desnu nogu da ti ide. O čemu ti to, pobogu, Nasto? Gospodar šume je hrom. A ako cipelu kontra oboješ, i ti ćeš biti. Znam šta ti govorim. Veruj mi ili nemoj. Ali to će ti glavu spasiti. Idi sa ženi i deci. I neka ti je gospod sutra u pomoći, kad vas već urazumiti ne mogu. Okrenula se i odšetala u mrak. Dugo stajah na putu gledajući u prazno. Bio sam dovoljno zbunjen i sluđen i bez nje, a sada sve mi se skupilo te se nemir zapatio u mojoj duši i nikako ga se nisam mogao rešiti. Te noći sam se vrteo po krevetu i u istinu razmišljao da li da uopšte pođem sa njima ujutru. Sav uznemiren i nemiran osjećao sam prisustvo velike opasnosti. Mira nisam imao, san mi nije hteo na oči i prvi put mi se dogodilo da me nešto toliko muči da sam poželeo iz svoje kože iskočiti. Čudni osjećaj koje nisam umeo objasniti. I čitave noći čuo se vuči lavež koji je parao nebo i brda oko nas. Zavijali su neumorno, uporno i zvučalo je kao da se nekome ili jedni drugima obraćaju. I možda sam tek nešto malo pred zoru zadremao i ni u to ne bih bio siguran da nisam san usnio. Sanjah kako šumom idem, koračam nekom slabo utabanom stazom. U samoj šumi magla je gusta, gušća nego inače. Lišće drveća šušti, grane udaraju jedno u drugo, a zemlja pod mojim nogama kao da diše. Idući napred i prateći stazu ispred sebe ugledam njega, starca, korača ka meni sa štapom u rukama, a za njim čitava svita. Prate ga jeleni, košute, lisice, divlje svinje, a oko njih u krug kao garda vukovi. Svi oni idu ka meni ili ja ka njima, nisam siguran. I u jednom trenu starac zaustavi sve zveri i gledajući u mom pravcu podiže ruku u kojoj je štab držao te dade znak vukovima. A oni svi do jednog, režeći i zavijajući, krenuše ka meni, juriše poput vetra sa iskeženim očnjacima i taman kad stigoše do mene, kada očekivak da će me živog rastrgnuti, san se prekinu, a ja se probudih i shvatih, uskoro će praskozorje.
kiša i dalje lije, grmi u daljini, a ja sedim i gledajući kroz prozor kuće mislim. Mislim o svojoj deci i znam, prokleto znam, da ću sa ostalima ka šumi proći. I dok traži hake koje ću navući na sebe, sve vreme mi nastine reči odzvanjaju glavom. Pa gledam košulju, gledam cipele i mislim se, nemam šta da izgubim ako je poslušam, te učinim kako mi je rekla. Košulju na traške, levu cipelu na desnu, desnu na levu i polako krenu ka krčmi, da se sa ostalima nađem. A cipela žulja, žulja li žulja, pa sve hramljem. Hrom sam, zaista je tako bilo. Stižem pred krčmu i dosta ljudi se već skupilo. Ratko i Janko stoje jedan do drugog, vode glavnu reč i daju smjernice šta i kako. Raspoloženi, nasmejani i orni za lov. Za razliku od mene, ja to nikako nisam bio, jer nemir me napustiti nije hteo. A opet morao sam poći, ne znam kako da objasnim, ali morao sam. Nisu samo deca bila u pitanju. O, Vukadine, stigao si! Baš smo se pitali hoćeš li se pojaviti. A zašto ne bih? Šta mi znamo? Mnogo si nam čutljiv i zamišljen. Vidov to ja još juče. A koliko čujem, ni u lovu se nisi baš istakao. Reče mi Janko da ni zrno nisi ispalio. Nije, nije. Samo je zverao oko sebe ko zadušna baba pred naricanje. Ima ko da puca umjesto mene. A jes, vala. Tvoje je da vučeš lešine i tu ćeš nam dobro doći. Ma, za bolje i nije. Kažem ti, Ratko, vidjet ćeš danas, savu nezveren, stegne tanđaru, pa sve misliš da će se unerediti. Nego, stani, čekaj, čekaj. Vukadine, brate, pa jesi li ti to cipele kontra nazuo? Ratko, vide ga, vid mu noge, pa... Vule, brate, joj, mili moj... Gledajte svoja posla i mante se mojih cipela. Pa crni nesrećniče, kako misliš da trčiš ako nas nešto potera? Ma kakvi da trči, taj će poput medveda da legne na zemlju i da se pravi mrtav dok opasnost ne prođe. Mora da mu onaj pastir rekao da ih nazuje na traške, pa da vukovi sami popadaju od smeha kad ga vide. Nakon što mi se lepo ismejaše i narugaše, i jedan i drugi svakom čoveku pokazaše rukom ka mojim nogama da se i oni siti ismeju, da orni i nasmejani u hajku pođu. Posmatraše me kao kakvu dvorsku ludu, ali nisam previše mario za to. Više me mučio nemir u stomaku, a misli su mi odvraćale nastine reči od sinoć. A kad već pomislih na nju, pogledom je tražih misleći da će možda doći, ali je nije bilo. I tako, napokon se skupi smo svi, te krenu smo put šume. I dok prolazi smo stazom koja vodi od krčme pa do proplanka preko kojeg se uz brdo penjemo, negde u žbunju sa strane, među šibljem i visokom travom, ugledam nju. Nastu. Stoji skrivena, samo glava joj viri i gleda našu povorku. Ne znam da li ju je neko video, ali znam da niko ništa nije rekao. I na jedan tren pogledi su nam se sreli. A opet, to mi bi neobično, jer kako se lepa žena može znati da je gledam i gde se tačno nalazi? No Nasta, ona je nekako znala, te je klimnula glavom ka meni, okrenula se i ponovo nestala. Više je nisam mogao vidjeti. Brzo stigo smo do brda i uđo smo u šumu. Ma cipele žuljaju. Žuljaju toliko da sve mislim da će mi krv poteći, ali tu bol i nelagodu sam prihvatio. Nisam mnogo ni mislio o tome, a naročito jer kako smo ulazili dublje u šumu, šuma mi je izgledala nekako zlokobno poznata. I to, nepoznato od juče, već je ličila na šumu iz mog sna. Kao u snu, korača smo nekom jedva vidljivom ugaženom stazom. I magla, bila je gušća nego inače. Kiša je padala, lišće drveća šušti, grane udaraju jedno od drugo, a zemlja pod našim nogama kao da diše. Neobično mekana i dekava. Ne mogu se oteti osjećaju da nismo sami u šumi, i to ne mislim na zveri, već na prisustvo nečeg mnogo većeg i opasnijeg. Janko je, idući rame uz rame sa Ratkom, vodio napred,
dublje i dublje ka jaruzi u kojoj su lešine ostale zaglavljene pod stablom. I kada ugleda smo početak jaruge, nismo silazili dole kao juče, već ovaj put kreta smo se po samoj ivici, uz vrh jaruge, ne bili izbegli da nas kurjaci iznenade i opkole. I pratili smo korito, pratili i pratili, ali usput ni jednog kurjaka ne ugleda smo. Kao da su se povukli. No u jednom trenu vidjeli smo stablo u koje grom udario i koje se umalo sručilo na nas. Ono je bilo na istom mestu, srušeno i polegnuto na sredi jaruge, ali na naše zaprepašćenje, lešine koje pod stablom bejahu zaglavljene, nestale su. Nije ih bilo. Janko zbunjen strči dole, mi ostali za njim. On se počeo osvrtati oko sebe, zagledao je i tražio, pa zbunjeno progovorio. Ne znam, nije mi jasno. Ovo je to mesto, ovo je to stablo, samo kurjaka nema. Jesi li siguran, prijatelju, da su lešine pod ovim stablom ostale zaglavljene? Ma o čiju mi mojih? Evo pitaj ostale, ako sam ja lud, oni sigurno nisu. Ratko nas pogleda, a mi, naš četvorica koji se tu uz Janka juče nađo smo, svi glavama klimnu smo potvrdno. Čekaj, stani. Dakle, govorite mi da ste ustrelili 4 kurjaka, svezali ih užadima da je na njihove lešine palo ovo stablo i da su oni sada tek tako nestali. Tako izgleda, pobratime. Je li, Janko, jel se vi to šegačite sa mnom? Šta reče, more? Pitam, jel se vi to šegačite? Ko je luda poveruje u tu bajku? Ko bi stablo pomerio i izvuko zveri? Sunce li ti tvoje? Šta misliš ti? Da je ovo neka igra? Kažem ti kao čoveku kako je bilo. Ako mi ne veruješ, idi dođavola. Ma ko bre da ide dođavola? I počeše njih dvojica tu pred nama da se guraju, psuju jedan drugog i udaraju prsa poput dva ovna. No, kad pogledah sa strane, levo od sebe u strminu jaruge, ugledam užad. Krvavu užad, onu užad kojom kurjake juče svezasmo. Podignem tu užad i proderem se. Narode, vidite šta sam pronašao. Užad. Janko i Ratko zaćutaše, pa se sjuriše ka meni. Stani, da vidim. Jesu li to? Jesu. Evo ti na, neverniče. Tom užadi smo vukove svezali i vukli. Vidi, još krvi na njima ima. Kako je, bre, moguće da su nestali? Ne znam kako je moguće, ali znam, Ratko, čuj me dobro sad, znam da sam prvom kurjaku kojeg ulovismo cev prislonio na čelo i spalio zrno. Ovoliku, pogledaj, ovoliku rupu u glavi ima, taj se nije mogao pridići i tek tako odjuriti. Pa šta onda može biti? Jedino kažem, ako nismo samo mi krenuli u hajku na vukove, možda u ovoj šumima još lovaca. Ne verujem u to. A zašto ne veruješ, Vukadine? Zato što je prvo selo osim našeg mnogo daleko. Teško da bi neko čak do ovde dolazio, a drugo, da je neko iz našeg sela znali bismo. Ali nije, jer nema ko, pa nema nas stotinu pa da se ne zna. Pa ko bi onda svecati poljubim? Ne znam, Ratko, eto, ne znam. Rekoh vam juče, ali nema ko da me čuje. Ovde se nešto čudno događa i uopšte mi se ne dopada. Zbunjeni svi do jednog, uspe smo se uz jarugu i nastavi smo put dalje ka dubini šume. Nikome nije bilo jasno kako su lešine mogle nestati, ali plaših se negde duboko u sebi da ćemo to ubrzo saznati. Kako zalazi smo dublje, šuma kao da je bivala sve tiša. Osim lišća pod našim nogama, grana koje se njihaše na vetru i dosadne kiše, bilo je neobično tiho. Čak se ni vuči lavež nije čuo, ni jedan put, ni ptice iznad naših glava, ništa. Bilo je to poput zatišja pred buru. Ni mi ne govorismo mnogo među sobom. I zapravo, prvi je progovorio Ratko, i to kada je kurjaka konačno ugledao. Narode, stoj! Gle, kurjak, napred desno! Pogledah i ja, i zaista. Malo dalje, pokraj jednog drveta, crni veliki kurjak stoji i ka nama gleda. Primetio nas je, ali nije bežao, nije režao, niti nas napao, već je samo mirno posmatrao nas i oko sebe. Konačno, sad će Janko zrnom da te dariva. Ne, Janko, stani, pusti mene.
Ova je moj, ostali ni makac i tišina. Ukopa smo se i posmatra smo Ratka koji tanđaru sa obe ruke drži i lagano se šunja Kurjaku da bi mu što više prišao. Vuk ga gleda, ali ne reaguje. Ratko prilazi, podiže oružje nišani i taman pre nego što je ispalio zrno, Vuk pogleda u nebo i pusti lavež. Ratko opali i pogodi zver, barem smo tako mislili, jer je zver ciknula, ali uprkos tome počela bežati od nas. Narode, sad je naš, idemo, ajde, svi za njim! Ratko dreknu, a mi svi, kao po komandi, pojuri smo za njim i Kurjaku. Trčali smo, jurili, pratili ga i premda nam je stalno bio na vidiku, nikako ga nismo mogli stići. Desetoro ljudi jurilo je jednog Vuka koji nas je, ispostavit će se, vodio tamo gde je on. Trča smo za njim sve do neke čistine, poput male livade unutar šume gde se Kurjak zaustavio i gledajući ka nama zarežao. Svi zadihani i bez daha stado smo, a Ratko, Janko i ostali uperiše cevi ka njemu. Sad si to lija. Pusti ga meni, prijatelju. Za ovo trčanje i što mi duša u nosu, hoću ja da mu presudim. I dok je Kurjak zadihan i nakostrešen stajao pred nama, iza njega u magli nešto se micalo. Prvo nismo znali šta je, ali brzo nam se prikazalo. Iz magle iskoračio čovjek, starac duge sede brade. Bio je to on, pastir kojeg juče sreto smo. Stao je do Kurjaka, spustio ruku na njegovu njušku, pomilovao ga i odmahivajući glavom, pogledao u nas. Starče, šta ćeš ti ovde? Ko je bre ovo? Šta je ovo? Ovo je on, Ratko, starac kojeg juče sreto smo. O njemu je Vukadin govorio. Starac iskorači i stade ispred Vuka kao da ga telom svojim štiti. A Ratku se to nikako nije dopalo. Starče, ne znam ko si i ne znam šta hoćeš, ali pomeri se. Taj Kurjak je naš. Samo ga je posmatrao. Starac gleda u njega, pa Janka, onda u sve nas ostale. Dubina njegovih zelenih očiju mogla se videti čak i sa te udaljenosti. A lice ravnodušno, tako da ne možeš znati ni šta misli, ni šta osjeća, ni kakve su mu namere. Štab pastirski u ruci drži, lagano udara u zemlju njime, gleda, ali ne govori. Čuješ li ti šta ja rekoh? Pomeri se ili dobro biti neće. Upravo je, starče, pomeri se. Zloti ne želimo, ali taj Kurjak pripada nama. Na Jankove reči starac se brecnuo, namračio lice, pa konačno progovorio. Vuk vama pripada, kažeš. Ako je već tako, onda dođite i uzmite ono što je vaše. Pomeri se kad ti kažem ili ćeš i ti dobiti zrno. Zar ne znate da se vukovi u ovim krajevima ne gone? Postoji drevni dogovor, pakt između njih i ljudi, zavet da jedni druge ne dirate. A vi ste ga prekršili, pogazili juče kada ste na moju decu pripucali. Kakav bre dogovor, kakva te deca spopala, pa mi ovde radimo za našu decu da ona ne bi... Vaša deca očeve neće imati i zato vam posljednji put govorim. Vratite se odakle ste došli i nikada se ne vraćajte. Pretiš? Ti nama pretiš. Pa starče, nas je desetina, a ti si sam, mator i hrom. Nisi u poziciji da nam pretiš. Aha, tako znači. Svi junaci nikom ponikoše i crne sudbe sebi odrediš. Šta govoriš, bre? Starac tada podiže štap i snažno udari njime u zemlju, ali tako je udario da se čitava šuma zatresla poput čarolije. Svi smo to osjetili pod svojim nogama, te smo uzdrmani jedva ostali na njima. A potom, iz magle, iza starca i levo i desno pojaviše se vukovi. Ne jedan, ne dva, ne pet, već ko zna koliko njih. Čitavi čopori. Bilo ih je toliko da ih ne možemo izbrojati. Njihove oči su sjale, dok su gledali ka nama spremni za napad. Ali to nije bilo najgore. Na posljedku, kraj starca stadoše četiri ranjena vuka. Jedan od njih,
sav krvav, imao je ogromnu rupu u čelu. Rupu od baruta. Bio je to on, onaj kurjak kojeg je Janko juče ustrelio, a sada stoji pred nama sa rupom u glavi i crnih očiju reži dok mu krvi bale cure niz njušku. I Janko ga je prepoznao, te preplašen dreknuo. Ne, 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 ovo nije stvarno. Kako je ovo moguće? Taj kurjak ne može biti živ, on je mrtav. Ja sam ga ustrelio, on je mrtav, ovom tanđarom sam ga dokrajčio. Ja sam taj koji o životu i smrti u ovoj šumi odlučuje, ne ti. Ja sam onaj koji se o krugu života stara, a ne vi. Ja sam sila ovde, a vi ste upali u njihov dom sa namerom da ih pobijete. Prekršili ste pakt sa vukovima i zbog toga morate biti kažnjeni. Pastir napravi par koraka ka nama kad Ratko zaurla na njega. Ne, ne, stani starče, pucaću, ubiću te imena mi moga. Kasno je, momče, sudbinu si svoju već odredio, tako da sada možeš činiti šta ti je volja. Starac je potom podigao levu ruku i napravio neki pokret poput znaka u vazduhu, nakon čega je nešto iz magle ščepalo jednog od ljudi skroz levo na kraju naše povorke i uz njegove povike i dreku odvuklo ga u dubinu šume ko zna gde. Bilo je to nešto ogromno, čulo se poput pucanja grana, kao da je drvo oživelo, kao da je šuma oživela. Ljudi su se tada sasvim prepali, a ja sam. Te nekoliko njih usled straha podigoše svoje oružje i ispališe po zrno ravno u starčeve grudi. I pogodiše ga, svojim očima gledah u neverici. Starac napravi korak dva unazad, ali nije pao, već je na nogama ostao, a tada mu krv poteče iz grudi. Samo što njegova krv nije bila crvena, već plava, tamno plava krv. Kao da čovek nije. On pogleda u svoje grudi, pa podiže glavu besnog pogleda i očiju iz kojih su iskre sevale. Podigao je svoj štap i napravio krug u vazduhu, krug od kojeg je nastao kovitlac, a tada se pred nama svima počeo pretvarati u zver. Svojim očima sam gledao kako se odeća na njemu cepa i spada dok mu skrike dlake i kopita probijaju iz udova. Zvučalo je bolno, kao pucanje kostiju, kao cepanje kože. Nemo posmatra smo čudo i silu koja pred našim očima nastala. I dok je on zlokobno urlao, vukovi oko nas zavijaše svih kao jedan. Za svega nekoliko trenutaka od starca, on ili ono se pretvorilo u ogromnu zver. Zver za kakvu nismo mogli ni slutiti da postoji. Do pola čovek, a od pola konj. Imao je kopita, rep i plavičastu kožu obraslu gustim crnim dlakama, a iz trupa mu je izbijalo telo, telo čoveka od stomaka na gore. Dugačkih, krupnih i dlakavih, zelenkastih ruku, a štap koji je držao zajedno sa njim pretvori se u ogromnu sablju kakvu nikada nisam video. Plavi obrazi, gusta kosa iz koje dva roga izbijaju i oči, zelene oči koje sada poput pakla sija. Ljudi se počeše moliti. Nekoliko njih u glas, jer znali su, znali kao i ja, da se protiv njega šta god daje moći neće. Tada se okrenuo prema vukovima, visoko podigao ruke, izgovorio nešto dubokim đavoljim glasom i sabljom pokazao na nas. A tada su i oni, kurjaci, krenuli. Bilo je kao u mom snu. Režeći i zavijajući, zveri krenuše ka nama, juriše poput vetra sa iskeženim očnjacima i taman kada stigoše do mene, kada očekivak da će me živog rastrgnuti, samo prolaziše pokraj mog tela i napadoše ostale dok nepomičan stojim i drhtim sav, ne usuđujući se čak ni oči da zatvorim. I on, taj stvor, napravio je nekoliko hromih koraka i jednim pokretom sablje Janku odvojio glavu od ramena. Jankovo telo samo je palo u travu dok kurjaci gaziše preko njega. I ljudi počeše bežati, svaki na svoju stranu i mahnito pucati u nameri da se odbrane. Ali im ništa nije moglo pomoći. Uz režanje vukova
čuo sam ih. Njihove krike, vapanje, kidanje mesa i kostiju dok su ih kurijaci stizali i klali jednog po jednog. Ostao sam sam, sasvim sam, jer se nisam mogao pomeriti, sasvim zaleđen usled straha i užasa koji se oko mene odvija. A tada sam čuo Ratkov glas. Bežite, sklonite se od mene, odlazite! On je nekako uspio da se uspenju za neko drvo gdje ga vukovi nisu mogli dohvatiti, te se skupiše ispod i režaše na njega dok su skakali i kidali koru drveta, ne bili ga ščepali. A on, hromi stvor, to je primetio, te je pogledao ka nebu i ponovo nešto progovorio đavoljim glasom. A onda niotkuda začuše se vrane, poput jata, mnogo njih. Na svega nekoliko trenutaka, na stotine crnih ptičurina sjurila su se ka krošnji drveta na kom se Ratko nalazio i napale su ga. Nisam mnogo video, ali sam čuo. Kljucale su ga, kljucale i živog jele dok njegovo urlanje nije prestalo i dok ne čuh tup udarac tela o zemlju. Nakon što je Ratko zauvek zaćutao, u trenu okružiše me kurijaci. Napraviše krug oko mene i režaše svi do jednog. Čekali su njega, hromog stvora, svog gospodara da izda naredbu šta da rade sa mnom. A on mi je prilazio, lagano, tromo, sav ogroman, strašan i užasan. Činilo mi se da je duplo veći od mene, a kada se zaustavio preda mnom, spustio sam glavu jer me bi strah i gledati u njega, te nespretno napravih par koraka unazad. To ga je ražestilo, te me je ščepao za vrat i odigao od zemlje u visini svojih očiju. Gledao me i duboko disao dok, kao da me njuši i zagleda, ne bi li konačno odlučio kakva će mi sudbina biti. Gledam u sablju u drugoj ruci i samo iščekujem kada će me njome prepoloviti ili mi rukom vrat slomiti. No, tada me blago privukao još malo sebi da nisam imao izbora no u njegove oči gledati. Mrak, sunce, smrt, život, svega je bilo u njima. Taj stvor ili je bio božanski ili đavol. Držao me par trenutaka i privukao gotovo do svog lica kada je konačno progovorio. Krug života se mora nastaviti, a pakt sa vukovima ne sme pogaziti. Neka te spoznaja u gospodaru doveka prati. Odlazi sad i nikad se ne vrati. Potom je pustio te padoh u blato dole pred njegove noge, odnosno kopita. Stvor još jednom pogleda u vukove, a tad do njega stadoše 4 ranjena vuka, ona koja juče lovismo i ulovismo. Svoje ogromne šake spustio je na njihova tela koja se pred mojim očima sasvim zaceliše. Rupe na njihovim stomacima i glavama se zatvoriše, a krv sa njihovih krzna nestade, kao da je nikada nije ni bilo. Pokazao im je rukom na mene, a potom se udaljio dok nije sasvim nestao u magli. Gotovo svi kurijaci krenuše za njim, izuzev četvorice istjeljenih. Oni su ostali kraj mene režući gotovo, kao da mi poručuju da ustanem i krenu. To sam i učinio. Ne znajući ni gdje se nalazim, pitajući samog sebe da li sam mrtav ili živ ili možda sanjam sve ovo, tumarao sam šumom ko zna koliko, dok konačno nisam naišao na izlaz. Sve vrijeme 4 kurijaka išli su za mnom i pratili svaki moj korak. Izgleda da se postaraju da jednom za uvek napustim njihovu šumu, njihov dom. Po izlasku odatle, lako sam pronašao put do sela prateći stazu kojom smo i ranije to jutro došli. Od nas desetinu samo se ja vraćam i to sav isprskan krvlju. Krvlju mojih prijatelja i komšija koji se kućama nikada neće vratiti, kojima se ni grobovi neće znati. I dok razmišljah šta da kažem njihovim porodicama, njihovim majkama i očevima, njihovim ženama i deci, ponovo začu dobro poznat glas. Lepo sam rekao da ne idete tamo, da ne lovite vukove, ali nije imao ko da me čuje.
Zato će sada 9 domova biti zavijeno u crno, a ti ćeš postati ludi, Vukati. Jer niko neće verovati ono što si video i što ćeš govoriti. A šta sam video, Nasto? Reci mi, šta je ono bilo, šta sam video ili koga sam video? Šta je ubilo sve one ljude? Rekao sam ti, Jonomad, on je gospodar šume, lesnik moj ime. Lesnik? Šta je on? Govori, šta je on, do djavola? Boži ili djavoli stvor? On je šumski demon i ne pripada ni bogu ni djavolu, već prirodi. Gospodari njome i čuvaj od štetočina, od ljudi. Ima ih više i svaki je gospodar svoje šume. Brine o životu i smrti. Čuva krug života i stara se da drevni dogovori ne budu pogaženi. Žao mi je, Vukadine, ali sami ste krivi. Probudili ste ga juče kada ste prvo kurjaka ubili. I premda je pokušao da vas upozori, niste ga razumeli. Kao što niste ni mene. On ih je oživeo. Mrtve ih oživeo i celio pred mojim očima. Nakon što se u zver pretvorio. To mu je jedna od mnogih moći. Može oživeti, isceliti u čoveka ili zver se pretvoriti. Znala sam da će biti ovako. Zašto mi nisi rekla? Zašto si mi sinoć ćutala i pustila me da u đavolje gnezdo idem? Da bi video i poživeo da pričaš. Da bi sutra ti druge sprečio da ponove istu grešku. Šta misliš zbog čega te on ostavio u životu? Treba mu glasnik. Onaj koji će reći i upozoriti druge da se klone njegovog carstva. Zavet između ljudi i vukova nije mit. Taj pakt je odavno nastao i krvlju je zaliven. Kao što je i sada. Krvlju vukova i krvlju čoveka. Šta ja sada nasto da radim? Kako ću naoči njihovim porodicama? Šta da im kažem? Onako kako moraš i trebaš. Istinu im reci jer jedino će istinom njihova smrt dobiti smisao. Misliš li da će mi iko poverovati? Neće. U to budi siguran, ali će priča živeti. Živeće poput mita i legende da su neki ljudi glave izgubili jer su pakt sa vukovima pogazili. Da su strašnom smrću stradali jer su se lesniku, gospodaru šume, zamerili.